Evi, dovezo mi Japanc. Pa što si mi ovo dotero? Ej, ovo se ne kvari. To je tačno. Ne kvari se zato što ja menjam sve delove pre isteka roka. Prednji trap ne može da bude kod mene stariji 2 meseca. Pa kakav bi ja to čovek bio kad bi rizikovao? Ma, kočnice menjam na svakih 10... 1000, ja? 10 kočenja. Meni je moj život jako bitan i važan. Ja gume menjam na svakih nedelju dana. Čekaj, bre, prijatelju, pa ja tebe čekam ceo život, bre, svoj. Kaća! Kaća, daj vanilice! Pa gde?